Već sam u uvodu večerašnje emisije najavio da će moj večerašnji gost biti dr. Milivoje Simović, direktor Doma zdravlja iz Valjeva. Povod, već sam rekao, jedna nevesela priča koja je ponovo otišla van granica našeg grada. S obzirom da sve što, da tako kažem, ne valja, kaže se u ovom našem gradu, odmah nađe nekako svoje mjesta na stupcima kompletne naše štampe. Ono što je već nešto iole dobro, to je veoma teško jednostavno udenuti. Međutim, ja sam se bavio tim, rekao bih, crnim novinskim hlebom u tim velikim redakcijama punih 17 godina, pa znam koliko je lakše proturiti negativnu nego pozitivnu informaciju. Međutim, šta je tu je? Dr. Milivoje Simović, evo, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala Milane, vama i vašoj televiziji na pozivu. Pozdravljam sve gledaoce vaše televizije. Imate mnogo papira ispred sebe, nećete nam valjda toliko to čitati. Ne, taman poslala ću toliko čitati, ali tu su neki podaci, ako vas bude zanimalo. Pitaćemo vas, ali bih vas zamolio samo da budete malo koncizni, da ne bude baš previše podataka, a da se okrenemo nekoj priči. Ajmo da iskoristim ovo kao povod, mada meni i taj pojam mobinga nije baš uvek najjasniji, međutim, evo, odjednom ste postali u žiži interesovanja naše javnosti, jednostavno neki mobing, prijavila se jedna vaša medicinska sestra, našli ste se na stranicama štampe, nije to ni malo lepo, nije to ni malo prijatno, nije to ni malo dobro, nije to dobro čak može se reći ni za nezgodno je malo i zbog prijatelja, porodice, na kraju krajeva i koje čega, s jedne strane, a s druge strane, šta imam da kažete? Pa šta da kažem, mislim sve je deo jedne političke borbe i jedne hajke na mene kao direktora Doma zdravlja, jer sad je Dom zdravlja postao itekako interesantan za preuzimanje političkim partijama na nivou grada. Čekajte, ajmo odmah da raščistimo. Znači to ima veze sa politikom? Apsolutno je politička hajka. Ajde sad mi recite, dama koja vas je prijavila, sestra, je li neka politička opcija? Ja ne znam kojoj političkoj opciji pripada, ali je sigurno manipulisana u političke svrhe. To je čista politička manipulacija. Kojoj vi političkoj opciji pripadate ako je sve politika, znači nekom smetate? E pa upravo, obično se radi o obračunu sa političkim neistomišljenicima. Ja sam neistomišljenik, a nisam politički protivnik jer de facto ne pripadam nijednoj političkoj partiji. Nisam član nijedne političke stranke. Kada sam kretao da se bavim ovim poslom, odnosno kad su obavljani razgovori sa mnom na nivou grada, kad su tražili rešenje za to mesto goruće, koje u tom trenutku je bilo vrlo vruće i slobodno mogu da kažem da niko nije hteo da ga se prihvati, moj prvi uslov je bio da nema politike u ustanovi. Sad vas pitam. Drugi uslov je bio da ostanem u struci i da se bavim strukom. Ovo bavljanje strukom i to je ostalo i o tome ću malo kasnije više pričati. A što se tiče neulaska politike u ustanovu i da politika ostane imuna i van politike, jer smatram da medicina i politika ne treba da se dodiruju, izvinjavam se, ali moram da citiram svog uvaženog akademika Vojina Šulovića i njegove čuvene reči da medicina ne sme da služi dnevnoj politici ni u kom vremenu, ni na kom prostoru i ni za koje ciljeve. Pola političara su doktori. Kako sad to možete da objasnite? Pa ja ne mogu da utičem na njihovu svest, ali ja smatram da to je pogrešno i trudim se da u ustanovi u kojoj sam ja ne bude politika. Dobro, ne može se niko iskobiti. Niko se ne može iskobiti od nekog prava da se bavi politikom, pa makar se zvao. Ja kažem, makar za vreme radnog vremena i da to ne utiče na našu ustanovu, na imidž naše ustanove. A šta će neko da radi u vanradno vreme, to je njegov lični izbor. Evo, ako sam ja dobro vas razumeo, znači neka politička ipak pozadina postoji. Ako je politička pozadina, je konferencija za štampu Srpske napredne stranke, koliko se sećam juče, pa kaže da u Domu zdravlja ne valja itd. Politička opcija koja vas je postavila je iz vladajuće većine koje pripada SPS. Znači vi praktično ste od njih. Tako je. U podeli partijskoj grada, mislim, kad su ustanove u pitanju, Dom zdravlja je pripao SPS-u. To nije nikakva tajna. Znači, SPS je postavio direktora Doma zdravlja i upravo ovaj razgovor o kojem vam govorim bio je u tom kontekstu. Znači, da nema politike ustanove. Sad je interesantno, nije baš sve ovo stiglo iz naručja, ja bih rekao, političkih partija, nego ima tu i grupe građana, kako sam ja uspio shvatiti. To je došlo iz pobjede.
Pa, to jest. Na njihovoj konferenciji, što me iznenađuje, da je konferencija za štampu jedne političke opcije, grupe građana, vi to bolje znate, ja sam politiku ne razumijem, ne znam da li sam dobro rekao, da je iskoristila svoj neki moment za konferenciju za štampu da plasira takve stvari. Pa dobro. Potpuno Pa neproverene, dobro, pa dobro. Ništa neobično. optužujuće, mislim, zaista neosnovane optužbe, ali koje ja Šta moram se u malo... međuvremenu desilo? Ajde, rekli ste neosnovno. Šta se desilo? Ja samo moram da kažem, Milane, vaša branša, mislim, svaka čast, i ja sam se vrlo aktivno i vrlo uspešno bavio novinarstvom i poštujem novinare i među njima imam mnogo prijatelja, ali sam teško razočaran postupkom Dobro, vaše razočarani ste branše, i novinari. jer novinari su takvom brzinom se razleteli i jednu neproverenu informaciju, potpuno neproverenu, netačnu, neosnovanu, plasirali takvom brzinom u sve medije širom Srbije, da je to za mene neverovatno. Sad ste rekli neproverena, neosnovana i tako dalje, netačna. Je li je to dokazano ili to vi samo vaše mišljenje? Apsolutno je netačna, a dokazat će se, mislim, pošto se reč prvenstveno o mobingu, mogu, mislim, sad to bi duža malo priča bila, sve slučajeve nekog prijavljivanja od dotične radnice da je nezadovoljna uslovima rada i da traži i da nešto tu ne funkcioniše u njenom odnosu sa kolegama, načelnicima, glavnim tehničarima i tako dalje. Mogu sve da vam dokumentujem šta smo radili i šta smo preduzimali i da tu apsolutno nikakvog mobinga nije bilo. Pa prijavljivan je već mobing po tom osnovu inspektorima rada koji su to odbijali kao neosnovano. Primera radi, bila je situacija dok je dotična radila u službi kućne nege da ima problema sa noćnom vožnjom. Odmah smo reagovali i oslobodili je noćne vožnje. Onda je bilo problema da je nesigurna u vožnji sa našim automobilima, da se često kvare, da se osjeća ona ugroženom i tako dalje. Šta bi drugo uradili nego je oslobodili vožnje automobila. Mislim, i to je potpuno opravdano. Možda naši ovde sugrađani ne znaju da recimo u gradu kao što je Šabac, znači veličine Valjeva i veći od Valjeva, Manji od oni... Valjeva, manji od Valjeva. Ja izvinjavam Šabac, se. manji od Valjeva. Dobro, to I je... manji kao grad, i manji kao ovaj, Dobro, ovako, nećemo mislim, sad sabati. Jeste. U svakom slučaju, oni usluge kućne nege obavljaju većinom pešice. I to samo u zoni 3 km u zoni grada. I biciklima. Ne znam čak i da li imaju jedan ili dva automobila. Znači, mi smo nju u tom trenutku kad se osjećala nebezbedno u našim automobilima oslobodili obaveze da vozi Jeste dali automobil. bicikl? Zbog njene, ne, zbog njene bezbednosti, jer nemamo bicikle u toj, a mogli smo i da nabavimo po uzoru na Šabac. Dolazi nam prijava od inspekcije rada da se ona da ona nema, da je diskriminisana po osnovu uslova rada, da nema iste uslove rada kao i svi zaposleni u toj službi. I zaključak da moramo da joj damo iste uslove rada kao i svima zaposlenima. Onda već su se stekli uslovi da ona ne može da radi u toj službi, a ono što smo čuli na njihovoj konferenciji za štampu, da je mobingovana i da nije htjela da se preseli iz tu službu, evo možete slobodno vi da pročitate tu, Neću ja čitav ništa. da je već u oktobru 2012. godine i prvi put, a evo ovde i samo da vidim datum, 18.3. pardon, izvinjavam se, 30.9.2013. po drugi put izrazila želju pre svih tih dešavanja da pređe iz službe kućne nege u službu opšte medicine i službu hitne medicinske pomoći. Preraspredili smo je u službu hitne medicinske pomoći, gde ona bila prezadovoljna i radila i funkcionisala je to na najsavršeniji mogući način sve donedavno. Ne bih se ja više time htio da Dobro. bavim. Dobro, Ja mislim, bih mogu vas do kraja da zamolio, vam ja bih kažem vas šta se tu zamolio, dešavalo, ali kažem, dobro. mobinga apsolutno nije bilo. Samo ovo ću da vam kažem na kraju, to je bitno. Da je sada u toku, znači, arbitraža pred Agencijom za mirno rešavanje sporova, koju je ona prihvatila, i arbitraža za mirno rešavanje sporova će jasno i glasno da kaže da li je bilo mobinga ovog poslednjeg, ono što ona prijavila i žalila se na načelnicu službe hitne medicinske pomoći, na glavnog tehničara službe medicinske pomoći, na jednu doktorku i jednu sestru iz ekipe službe medicinske pomoći u kojoj ona radi. Znači, imat ćemo
crno na belo. Tako da kažem da je to neosnovano. Apsolutno je otišla vest u etar, neproverena i netačna. Vidjet ćemo šta dalje bude bilo. Ajmo malo da se bavimo mi Vajdinskim domom zdravlja. Verovatno većinu naših gledalaca interesuje ono što u ovom trenutku može da ostvari u domu zdravlja, ali je to ipak neka osnovna jedinica zdravstvene zaštite gde nema gotovo naših sugrađana koji jednostavno nema potrebe nekada doći. Čuo sam juče, već sam rekao na samoj konferenciji za štampu, da kažu da u Srpskoj naprednoj stranci da dom zdravlja loše funkcioniše, da situacija nije dobra, da je treba korenito menjati i tako dalje. Šta vi kažete na tu jednu opštu konstataciju? Da li je, ima tu istine i koliko ima istine? A počnemo se pozabaviti nekim detaljčićima. Pa znate šta, nigde nije savršeno, ali apsolutno odgovorno i u svakom trenutku ću reći da s ponosom stojim na čelu jedne ovakve ustanove kao što je Dom zdravlja koja postiže ovakve rezultate. Pre dve godine žalosno je što mediji ovako plasiraju munjevitom brzinom neke informacije, a pre dve godine kada sam im x puta govorio i tražio da se piše o tome da je Dom zdravlja Valjevo prvi u Srbiji po postignutim rezultatima, po izvršenju plana ugovorenih usluga prema fondu i kakve rezultate postiže, to skoro nigde nije objavljeno. I sada, i prošle godine, i ove godine čekamo rezultate. Među prva smo tri vodeća doma zdravlja, možda čak prvi i ovog trenutka. Izvršili smo plan rada usluga za prethodnu godinu, evo sad ću vam reći, ukupno sa, evo to je mišljenje Zavoda za javno zdravlje i Republičkog zavoda za javno zdravlje Batuta sa 107,96% za prethodnu godinu. To znači da Dom zdravlja izvršava i radi maksimalno čak i kad je broj kadrova u opadanju, jer smo za proteklu godinu, zbog poznatog zakona iz decembra 2013. godine, smanjili broj zaposlenih jer nemamo pravo automatizma zamene za 13. Znači da radimo fantastično, izvršavamo sve zadatke, sve obaveze i sa smanjenim brojem zaposlenih. Izvinjavam se samo. Ja samo ono što vas pitam, a baš ono što sam ja čuo u međuvremenu, stavljaju vam na teret da ipak vi primate ljude, iako ne treba da primate ljude i da preraspoređujete tamo gde ne bi trebali da preraspoređujete. Evo sad da to se kosi sa onim što ste vi sada rekli. Pa ne, nemam nikakve konkretne. Mora da mi se kaže konkretno, jer takvih slučajeva nema. Za dotičnu radnicu ima, mislim, ona ima taj problem i to je poznato. Da ona, mislim, teško se adaptira. Ima li zapošljavanja partijskog kadra? Oni kaže ima zapošljavanja partijskog. Da vam kažem. Vi ste rekli ste niste partijski kadra. Nisam partijski čovjek i bilo je zapošljavanja iz svih partija. Pitali su me iz partije i jedne, i druge, i treće, i prijatelji. I znate kako ide kad je zapošljavanje u pitanju. Ali partijskog zapošljavanja kao partijskog zapošljavanja nema. Jer ja sam bar partijski čovjek. Možda neko će i da shvati to pogrešno, možda se neko i ljutio u datom trenutku, ali apsolutno je tako. Vi ste rekli da ste dobro sad ocenjeni, da imate velike, da tako kažem, veći broj, ako sam uspeo ni 107% da shvatim, to je znači veći obim posla ste obavili od onoga koji je od vas tražen za 7%, je li tako? Jest. Dobro. Od ukupno ugovorenih 1.167.013 usluga, mi smo obavili 1.259.902 usluge. Sad neko kaže da ste ipak vi ušli, možda i zbog toga što ste obavili veći broj usluga, u neki minusni saldo i da imate problema sa financijama. Da imate i dug prema Republičkom fondu zdravstvenog osiguranja i da, kako sam ja uspio da vidim, to neki 11-12 miliona dinara, ako je ta uopšte informacija koja sam ja, do mene došla tačno. Ne, nemamo dug prema Republičkom fondu. Postoji dug prema dobavljačima. Vratit ću se na početak. Kada sam ja se prihvatio ove funkcije, dug prema dobavljačima, prema deobnom bilansu, znate da je... Da, između zdravstvenog centra i bolnice. Nama je pripalo 23 miliona duga deficita. Mi taj dug ni do dana današnjeg nismo ispeglali. Ja nisam potpisnik tog deobnog bilansa, mi se borimo sa tim, taj deobni bilans je takav kakav jeste, ali mi u narednom periodu za sve ove godine, od 1. maja 2011. godine, od kad smo samostalni,
odlično funkcionišemo, nikome ne dugujemo, poštujemo valute plaćanja i uspešno funkcionišemo. Što se tiče fonda, postoje, tu su neka razmišljanja bila i optužbe da mi krijemo od radnika, da su neka osporenja od strane fonda veća nego što jesu i tako dalje. Osporenja od strane fonda od uvek postoje. Imali smo recimo prve godine 2011. osporenje. Sećate se poznate situacije da su radnici štrajkovali 2 mjeseca zbog polovine akontacije neisplaćene. Kako smo mi to prevazišli kad smo startovali, kad sam ja preuzeo ulogu direktora? Mi smo povlačili više sredstava od fonda i isplaćivali radnicima plate da bi to sanirali. Fond nam to posle jednostavno je osporio i mi smo ta sredstva koja smo više povlačili od fonda morali da nadoknadimo fondu. Onda je bilo situacija, primjera radi, da smo za neke mjesece koji su manji, imali manji broj radnih dana da bi pomogli našim radnicima, kao što je februar jedne godine bio 2013. pa juni, dali im nešto više sredstava i tako dalje, dnevnice, više za februar i jednu za juni. Nismo probili ugovorena sredstva sa fondom, ali po kontroli fonda to nije prihvaćeno i mi smo radnicima, znači, morali da vratimo to. To su osporena sredstva. Evo sad, recimo, konkretno imamo osporenje za lekove. Iz prostog razloga što je disparitet cena lekova na tržištu takav kakav jeste, odnosno nema lekova. Mnogih vitalnih lekova, nažalost, često na tržištu nema i ne može nigde da se nabavi. Kod onih gde imamo ugovorene nabavke, ne može da se nabavi, mi smo prinuđeni da idemo privatno. Nema aminofilina, nema bencedina, nema garamicina, nema lasiksa i tako dalje da ne nabra. Znači, mi nabavljamo u privatnim apotekama i onda zbog tog dispariteta cena, fond nam ne priznaje cene po kojima smo nabavili, mi imamo osporenje. To ništa, nikakva tajna nije. To zna upravni odbor, to zna nadzorni odbor, to znaju predsjednici sindikata. Zašto bi se to krilo? To je sve čisto, kristalno, jasno. Kažu da ipak ima i nekih malo problema, da imate ipak neka probijanja, bar tu kad su financije u pitanju i zbog nekih sudskih presuda, zbog nekih sudskih odluka. Kažu da ste vi napravili neke, da tako kažem, promjene koje su kasnije na sudu pale, pa sad morate da date neka sredstva. Koliko su ta sredstva uopšte? Izvinjavam se, koje promjene morate mi konkretno reći, jer zaista sam zatečen. Nema nikakve promjene. Ono što ja moram da dam sredstva i plaćam iz svog džepa, to je po tužbi sanitarnih inspektora koji dolaze, obilaze naš dom zdravlja i postavljaju nam rokove, recimo da okrećimo ovu prostoriju, da je preuredimo i tako dalje. I taj rok ako ne ispoštujemo, onda slede sankcije. A kako mi funkcionišemo? Kaže da je deo kadra vas tužio i da imate izgubljenih sporova. Da li je to za vreme vašeg mandata ili ne? Moguće samo iz vremena ranijeg nekog perioda kad je bio zdravstveni centar. U novije vreme, od kad sam ja, sigurno se to nije dešavalo. A opet kad pričamo o ovom kažnjavanju od sanitarnih inspektora, gde sam i ja lično iz svog džepa platio kaznu, vrlo često ovo moram zaista kritički u tom pravcu da kažem, nemaju razumevanja prema nama, jer sve investicije, znači oprema neka koju nabavljamo i automobili, su iz gradskog budžeta. A mi zaista, to sam ja često govorio, rekao sam i na prošloj skupštini, premalo dobijamo sredstava iz gradskog budžeta. 6,2 miliona je predviđeno za ovu godinu dana. Tu je dom zdravlja, tu je stomatologija, tu je 16 ambulanti, tu su automobili, tu su popravke, tu su aparati. Da li neko može da mi kaže da je to dovoljno za jedan ovakav dom zdravlja? Koliko otprilike vaša procena da bi trebalo se staviti? Pa, ako vam kažem da dom zdravlja Šabac, eto vi rekao ste manji grad, ja sam mislio da je veći jer ima više zaposlenih u domu zdravlja, ima više ambulanti, nego mi dobija 40 miliona. Užice između 30 i 40 miliona. Osečina dobija 7 miliona. A vi 6? I sad
sanitarni, mi 6,2 za ovu godinu. I sad sanitarni inspektor... I šta vam kažu kad odete? Sanitarni inspektor dođe i kaže treba da se okreći opšta služba, pedijatrija, hitna, ginekologija da se razmesti ovako, onako, stomatologija. Rok je 30 dana. Mi apelujemo i pišemo i molimo i kumimo da se taj rok promeri. Pomeri, recimo, dobijemo još 30 dana. Ali od tih sredstava koja je predviđena za ovu godinu ili u tom datom trenutku mi to ne možemo da izvedemo. I onda, pošto nismo ispoštovali rok, stiže kazna. Šta vam kažu kad odete da se požalite u gradsku kuću? Da to malo para i da vi ne možete da izdržite samo inspekcijske preglede? Ja sam na prošloj skupštini rekao da ćemo tražiti i po rebalansu i da ćemo pritiskati i jednostavno i ubediti grad da to je zaista nedovoljno. Ta sredstva za dom zdravlja, nije bitno ko će biti na čelu doma zdravlja, da li ja ili neko drugi, vreme ide, vreme teče i to je promenljiva kategorija. Dom zdravlja, da bi bio dom zdravlja, a svi smo, dobro ste rekli na početku, potencijalni korisnici njegovih usluga i svima treba i vredno i profesionalno i odgovorno i izvanredno radi. Dom zdravlja zaslužuje mnogo veća sredstva od grada. I mnogo veću pažnju od grada. Sve sam setio nečega pa ću vas sad pitati. Zamolim se da vas pitan. Kaže da ste dobili negde, vjerojatno su tu se sredstva onda negde i zagubila, oko 1,5 milijuna dinara za, da tako kažem, hitnu medicinsku službu, da bi se ona malo bolje organizovala, opremila i tako dalje. I kaže da nije to, da nisu iskorišćene ta sredstva. Da li je to tačno? Samo neka mi neko kaže kojim putem i kako su dobijene te pare, 1,5 milijuna. Evo, tačno se zna struktura dobijenih, mislim, novac koji dobijemo za tu godinu i tačno se zna struktura troškova. Evo, recimo, za ovu godinu imamo 2,1 milijon za krovnu konstrukciju, rekonstrukciju krova na stomatologiji. I 2,1 milijon je da sredimo... Za hitnu službu nije bilo pa? U ovom trenutku... Nije bilo, nisu opredeljene bile pare. I meni je žao što nisu bile, jer hitna služba zaista zaslužuje jednu debelu rekonstrukciju. Jer oni zaista, ja sam to i nedavno rekao, zaslužuju mnogo bolje uslove rada. Ali zaslužuje i vozni park. Mi imamo 30 automobila, planiramo da napravimo nadstrešnicu i da zaštitimo taj vozni park, ali i to mora da čeka. Ove godine, na primjer, imamo 30 automobila, prelazi se 500.000 km godišnje, a mi nismo u stanju ove godine, planiramo nijedan automobil, da zanovimo vozni park. A radimo prevoze sanitetske, pošto zdravstveni centar nema svoj vozni park za bolnicu i za ceo grad. Kad pominjete službene automobile, kažu da se tu prave neki veliki troškovi. Koliko je to tačno? Ja sam dobio neku cifru ovdje. 900.000, pa 780.000. Čega? Trošak po jednom automobilu. Da li je to tako? Ne znam sad, to troške možemo da vidimo. Ono što su hteli meni na teret da stave, to je automobil službeni koji ja nekad vozim i je, pošto sam imao punta, nemam ga sad jer su mi ukrali. I najprirodnije mi je bilo da vozim taj, ukrali su mi 6. septembra punta, jeste. Vašeg ili... Ličnog mog. Posle povratka se mora ukraden mi automobil. Dobro. Star 5 godina, ali dobro. I hteli su da mi smeste, evo vidite kako se vodi evidencija vožnje automobila. Znači, kad ja sednem u automobil ili bilo ko, piše se znači taj datum, gde se išlo i kilometraža, znači kad se izađete iz automobila i potpišete se tu. Dešava se da malo ima tu neurednosti, da se to ne piše baš najažurnije i da je bilo propusta. I u tom smislu, evo zapisnika od fonda, jer za sve što dobijamo od fonda, a dobijamo za plate, za lekove, za sanitetski materijal, za energente i za troškove sanitetskog prevoza. Tu ima jedan vrlo precizan zapisnik i oni su po tom automobilu koji su meni pokušavali da stave na teret, ustanovili da ga je vozilo 9 zaposlenih u roku od 1.1. ove godine do 8.10. i da je prešlo 8.416 km. Ima ovdje i koliko je to, 668 litara benzina, 7,9 litara na 100 km kako je normirano i tako dalje. E, sad zameraju nam malo da to se baš ne vodi najurednije, ali za neke sporne kilometraže kaže ovako.
od 20, to jer su hteli da kažu da je direktor za dan prešao 900 km. Jeste mogli, gde ste išli? Što su moji vozači svi smejali grohotom, jer nijedan ne bi mogao da izvrši takav zadatak za 24 sata. Zavisite vi 900 km, znači vozite 10 sati po 90 km ili 12 sati po 75 km proseka. Da li je to moguće raditi? A radite kao direktor, radite kao ginekolog u ordinaciji gde svaki dan imate 50-60 pacijenata. Mislim, pa to neko... To je takvo podmetanje da ja nemam reči. Evo, počeo sam da vam čitam. Od 28. recimo 3. do 11. 4. Koliko je to dana? Skoro 15 dana. I to vozilo je prešlo za to vreme 1090 km. A vozilo ga je 9 vozača. Evo, tu se smenjuju, potpisuju se imena. I kaže, direktor potpisao kilometražu za dan od 900 km. Neko izgleda nije umeo da čita to? Pa neko ume da čita. Ali pogrešno plasira i to ćete vi naći stalno u medijima. Ja sam često kritikovao, moram da vam kažem, va mediju. Nije bitno. Ne, bitno je. Zato što ne mogu da verujem da u današnje vreme, bez ikakve cenzure, jer mi je tako urednica rekla, sve to prolazi i sve to se piše. I evo drugi neki periodi, ako vas interesuje, imaju nekolika perioda, 27. 6. do 12. 8. pređeno 945 km. Ali opet da svraćam na početni podatak da je ovo vozilo za 10 mjeseci prešlo 8.418 km. Dobro, nešto što vam vama isto... Mislim, sramota je da se takve informacije pojavljuju... Još jedno pitanje samo za vas lično, pa ćemo da odgovorite na njega, pa ćemo poslije da zaokružimo upravo u priču nešto stoji iza, očigledno, pa ćemo malo i o tome da popričamo. Da ne bude samo politika, možda opet da bude i politika. Ja sam doktor istruke, ja ne bih voleo o politici. Prekovremeni rad. Kaže, direktor ima prekovremenog rada koliko hoćete. Naplatio je, kaže, mnogo novca. Ima nekoliko svojih ličnih dohodaka, malte ne još zarađenih, kaže, na osnovu prekovremenog rada. Koliko je to tačno? Da vam kažem jednu stvar. Ja sam doktor, rekao sam vam na početku, vraćam vas na to, koji radi, znači, pola radnog vremena kao direktor, a pola u svojoj struci. Prosečno u toku dana je 60 pregleda ginekoloških, a nekada i više. Pre dve godine, 2013. godine, za mene je frapantan podatak bio kad je došao iz Batuta. Naša tri ginekologa, tad smo imali samo tri, sad imamo četiri, su bila tri vodeća ginekologa u Srbiji koji su najviše pregleda uradili u Srbiji. A na čelu te liste te godine, što je za mene zaista lično iznenađenje, je bio sam ja. Znači, direktor Doma zdravlja Valjevo je imao najviše ginekoloških pregleda u Srbiji, 11.700. A norma za ginekologa za godinu dana je 6.000. I sad mi objasnite kako četiri ginekologa, čuli ste, izvršavamo plan, odnosno 3,5, jer ginekolog, ja sam 3... Ja, vi ste sad pola. Pola, tako, a bilo je i 2,5. Kako mogu da izvrše plan za 6 ginekologa? Znači, samo kroz prekovremeni rad. Pri tome radeći i dva skrininga. Skrining grlića materice i skrining za rak dojke. Mi smo prvi dom zdravlja u Srbiji koji je tadašnja pomoćnica ministra Dubravka Šaranović nama dala u amanet da počnemo da radimo taj skrining za dojke. Ja sam joj rekao, pa kako mi da krećemo, mi nemamo dovoljno kadra i tako da znate kakvi smo s kadrom. Kaže, vama doktore znajem jer znam da ćete vi to da izvršite. Fantastično. Izvršili smo naravno. Ali kako? Kako? Evo sam ste ispričali. Naravno, kroz prekovremeni rad. Ali ja imam prekovremeni rad, da se jasno zna, samo u okviru struke. Što se tiče upravljanja, izlazio, ne izlazio iz doma zdravlja, bile su vanredne situacije, bilo je svega. Ni sekunda, ni minuta, ni dnevnice. Nikada nisam naplatio dnevnicu u životu. Ovo mi je treće direktorstvo u životu. Nikada dnevnicu jednu svog službenog vozača ja nemam. On ne postoji. Nek mi neko kaže ko je moj službeni vozač. Evo ja vozim. Danas sam bio u Novom Sadu na stručnom sastanku i vozio sam i ja sam vozio. Ja sam vozio kolege ginekologe u Novi Sad. Ali moram sad pažljivo upisati kilometražu da opet ne bi ispalo da sam vozio više od 300 km, odnosno manje, koliko je do Novog Sada. Dobro. Mi znamo da je bilo jedno odvajanje praktično Doma zdravlja od bolnice, od bivšeg zdravstvenog centra. Vi ste tu stalno,
Kako bi moglo sada da se ocene otprilike neki rezultati po vama? Evo, sad smo ispričali neke druge stvari. Kako bi mogli da ocenite ove rezultate koji su među vremenu nastali? Pre nego što damo neku završnu reč, završnu ocenu svega ovoga što smo malo prepričali. Pa sad ću vam reći ovako, mislim, šta je sve urađeno. Ne morate baš sve papire. Ne, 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 neću sve papire, nego taksativno da kažem da nešto ipak ne bismo preskočili. Znači, Dom zdravlja je startovao 1. maja 2011. godine u jednoj teškoj situaciji. Ja moram da kažem otvoreno da niko nije imao želju ni petlju iz Doma zdravlja od kolega da sedne na to rukovodeće mjesto. A ima li sad? I posle godine, znači godinu dana sam bio VD, u martu 2012. znači posle godinu dana je bio konkurs i šta mislite koliko se javilo kandidata? Samo se jedan kandidat javio, to sam bio ja. Ja sam imao program, ja sam se javio, upravni odbor je izabrao mene, skupština je verifikovala moj izbor jer to je regularan put, izbor i način. Da li ima sada? Ja ne znam, javno se ne pojavljuju sve, ali sad je Dom zdravlja, verovatno kad stoji na stabilnim i čvrstim nogama, pa to je i odgovor na ono početno pitanje. Interesantan mnogima. Sad bi mnogi hteli da uzmu Dom zdravlja i da upravljaju Domom zdravlja. I mislite da ova podmetačina, kako ste vi to rekli, koja u međuvremenu dolazi iz političkih nekih krugova, je upravo došla zbog toga što ste vi praktično postavili Dom zdravlja na neke stabilne noge i sada se može sa njim mnogo bolje i kvalitetnije upravljati? Apsolutno. Apsolutno. U ovo pre jedno mjesec dana je podatak bio da zvanični od glavnog ekonomiste Dubka iz Ministarstva zdravlja da 18 zdravstvenih ustanova u Srbiji već su blokirani računi. Mi nikakvih problema nema, poslujemo normalno, zdravo, čisto, vodimo računa o svakom dinaru, radnici su izuzetni. Mislim, zaista doktori, sestre i svi ostali nemedicinski radnici rade vrhunski. I zaista onda je to nekome sad u ovom trenutku interesantno da preuzme jedan takav Dom zdravlja koji ima jedan uređen sistem rada. A zašto se neko nije javio 2011? Gde su bili 2012? Pa i 2013. Moj mandat se bliži kraju i to je tačno. Posle ovog svega, verovatno su i neki izbori, koliko ja čujem, parlamentarni, gradski, krajem godine. Lokalni. Lokalni, da. I znaće se na lokalnom nivou ko je gde, napravit će se lokalna neka koalicija, podelit će se ustanove opet po tom nekom rasporedu. A mislite da je to dobro sad, evo, sad desi se izbori, pa tamo dobiju neke partije, pa onda ponovo provade neki, da tako kažem, partijski ključevi i sad pobedi druga partija, ona brže bolje vas makne, iako možda vaš rezultat je dobar i postavi sad nekog svoga. Čemu to vodi? Pa znate šta vam kažem, mislim ne samo u mojoj branši da to nigde nije dobro. Mislim da se trebaju vrednovati rezultati onih koji su ipak tu stožeri neke priče, koji su u tom poslu i koji mogu mnogo tu još uvijek da učine. I da bi ne bi to trebalo da ide po meni, ja opet kažem, ja sam protiv politike, pogotovo u zdravstvu, trebalo bi možda da se uvode stručni neki kadrovi, postepeno, da se obučavaju i da se na taj način preuzimaju rukovodeće funkcije. Ja čujem u redakciji zvone telefoni, vjerojatno neko hoće nešto da pita, nismo baš predvidjeli da bude pitanja. Međutim, ja bih vas zamolio ipak za jednu informaciju. Kakva je situacija, bar kad je u pitanju, da tako kažem, žalbe znači pacijenata na uslugu koju im pružate? Ima li ih i koliko? Da vam kažem, evo vidjeli ste koliko je pregleda. Ima i uvijek će biti i nikada nije bilo. Lagao bih kad bih rekao da je sve savršeno, da nema žalbe. Ali opet ću vam reći iskreno da sam prezadovoljan jer ja sedim svaki dan u direktorskoj kancelariji i pacijent svaki može da dođe do mene. Prezadovoljan sam koliko malo takvih prigovora i pritužbi ima i koliko malo takvih pacijenata dođe do mene. Znači ima ih, ali se ipak u hodu sve to ispravlja, amortizuje i trudimo se da toga bude sve manje. Evo,
Doktore Simoviću, možda ste vi hteli da pričate još, ali nemamo više ni vremena. Mislim da smo, ajde da kažemo, dali jednu krok i sliku onoga svega što se u ovom trenutku događa u Domu zdravlja, a i vi ste imali priliku da odgovorite na neka pitanja koja po meni, evo, u ovom trenutku možda interesuju naroda, nisu baš sve vezana za onaj mobing koji je, da kažemo, Veseli stupio, da kažem, kao neki medijski pritisak ovih dana ka vama iz prostog razloga što je to jedna neobična situacija i retko se događa, bar kad je uopšte Srbija u pitanju. Da vam kažem, mobinga sigurno u našoj ustanovi nema. To je sad reč ko novijeg datuma koju su mnogi naučili, dojuče nisu ni znali za nju i zloupotrebljava se. Ja mislim, osnovna zamjerka radnika prema meni je ta da nisam dovoljno čvrst, da sam meke ruke i da sam mnoge stvari dozvolio i da mi se to obija u glavu zato što nisam u startu možda oštrije, žustrije i energičnije reagovao. Tako da tu je možda i problem i tu mogu i da nastanu problemi. A ono što bih ja za svoje radnike istakao, kad ste me malo prepitali za ulazak politike i svega, je da se mora voditi računa o Domu zdravlja kao o jednoj izuzetno visokosvesnoj ustanovi gde radnici zaista mnogo razmišljaju i neće dozvoliti svakakvo rukovođenje svojom ustanovom. Oni kad neke stvari proveravaju i gledaju kako se posluje, prvo dođu do mene delegacije i kaže: direktore, prvo smo proverili vas i nema ništa. Svaka im čast, tako i treba. I ponosan sam na to. Ali mora i svaka naredna vlast da računa koja bude imala Dom zdravlja na raspolaganju, da ima jednu visokosvesnu ustanovu, da su doktori zaista razmišljaju i da neće tek tako dozvoliti da se sa njima postupa, a i ostali radnici u Domu zdravlja. O tom potom. To je sad neki naš deo. Tako je, tako je. Novinarski deo da ispratimo kad bude bilo neki promjena, ako bude bilo promjena i u kom pravcu i tako dalje, ako bude problema, u kom pravcu bude problema, šta je lepo, šta je ružno, eto. To je deo našeg posla, u svakom slučaju da se ispratimo. Ja se zahvaljujem što ste večeras bili ovdje u studiju. Pola tih papira ostalo neiskorišteno, nije to loše, to ćemo drugi put iskoristiti. Ja volim uvijek da sam pripremljen i da snagom argumenata se branim protiv svih neosnovanih i nepravednih i da ne kažem, ne dozvoljavam i moj nivo napada na mene. Vama hvala mnogo na pozivu i na razgovoru. Vidimo se mi i čujemo se, tu nema nikakvih problema. Pozdravi vašoj televiziji i svim gledalcima vaše televizije i grada. Ja imam jednu osobinu da obično nemam papire. Evo, danas sam imao jedan papir, bilo mi je danas nešto teže. Imao sam tu neke stvari malo samo zapisane. Inače, obično nemam papire i jednostavno posao novinara i nije da čita papire, nego naprotiv da otprilike razmišlja onako kako gledalac razmišlja i postavlja pitanja koja bi i gledalište pitalo. A nas u ovom trenutku interesuje prevashodno koliko kvalitetno možemo da se lečimo, koliko možemo da se pouzdamo u tu zdravstvenu ustanovu koja je neko opšte i osnovno dobro, bar kad je zdravstvena zaštita u pitanju, a kad o zdravlju govorimo, pa svi smo mi tu osjetljivi i to možda čak i preosjetljivi kad je zdravlje u pitanju, pa možda reagujemo na mnogo burnije i, da tako kažem, neobičnije načine nego što to činimo u običnom životu na nekim drugim mjestima iz prostog razloga što nas to debelo dotiče. Šta je tu? Takav je posao lekara, takav je posao i nas novinara, da budemo nekad u vatri, no što se večerašnje naše emisije tiče, već sam rekao, nema nekih prevelikih današnji dan događaja i zahteva, ali ima i najava nečega što ponovo sledi i dolazi i ponovo je u domenu politike. Vidjet ćemo kako će to proći u ponedjeljak uveče.